Ako je u pitanju bolest, da. I ne može se, i nema ko, uvijek sam poteška za dat, i meni su dala. Pa to je druga stvar, mislim da. Da ja sjedim. Ali da ja zdrave dupeta sjedim i uživam u hladovini da i da kažem, i da kažem, ne, meni, treba, i da kažem meni treba pomoć, a ma treba ti, evo, i digni dupe iza rodi, nema tog ništa, nema. Od svih postaje odrva najviše, on cipa. Moj ima zaborio njoj, ora, da se asfalt prođe, rekao da je pomoj sklont. Dok sam ja došao od njoj, di ti je, ora, kao u šupi, jebo te oči, no to mi je sve. Pa kaže, joj sam njeg pocijepala. Gotovo, pa, je, ne mora, evo. Pa ja njega i uvukla. Ma ti nisi normalna, pa to je veliki ora, ona njega već cijepala. Ovo, njega je 50, oko. Jer metar drba, ona njega znači stop, klop, klop i skladila. Motor kaj... On joj izrezao, ona je cijepala. Ja te baš sad ispriča kako je mene šumor našao u šume. Našao u šume. Zašto? Zašto šumora? A, čekaj, čekaj, izvini, a ko je ovo? Ovo je moja sestra. E, moramo, da. Ja sam Šavi. Ja sam Ina, drago mi. Znači, ovo je onaj glas što se čuo pozadnji. Tu je taj glas koji sam ja čuo osmijeha. Pa mi je prijetio otak. Kao ono, e, ti Čebeviće i čekam. Nisam. Jeste, jeste, ono oči je ovako da bolje. Ne, kaži, i čekam, sad je ovako to da li je motka čeka. Nas dvi, kad napravimo smije i cirkus, ma to nema. Ma nema nam treba. Ja onda gore u nas ima brdo, ono, sve što se čuje, viče, čuje se na Hemino brdo. Ja mislim da ste završili. Ona se čuje na Hemino brdo, kad se smiju. Izvini, daj ponovi kako zaboravi. Mina. Mina. Pravo ima Mina. Pravo Mina. Nije, čist, Mina. Čisto Mina. Pravo čisto Mina, rijetko mi je tu. To je pravo, da. To je baš ono... Baš ko Mina. Nadio joj otac. Ali tako mi se Junus nasmio slatko. Stara ovaj, Mina su... Kod nas ovdje dosta rasprostranjeno. Primijeti se. Jer ona je dobila po njeni ime. I tvoje ime, znači već ono sve ređe i ređe da se nađe. Ma ima sad pomladka ovako, eto ima on. A to je što ste vi tako i... Imaju sve u našem. Ima ovdje dole komšija, ima isto ima mlađe ime. Znači ovdje je aktivno. Ma ja, još se zadržao, ono starinska imena se. Kaže, kaže, Junus, kaže, gdje ti kaže, nazovi sestru, pa se nasmija nekako ono... Ja bih to rekao ovako slatko. Pa ne bih znao da nalazi. Šta li je rekao tu u pozadina? Ne vrme jedna bez druge. I ja onda počne razmišljati, sigurno kad se sastavi ima to tu. Znaš kako mene muž kaže, pa šta imate non stop priče? Pa vi ste kaže i dan i noć skupa i opet imate nešto jedna druga kaza. Kako ne što su bilo u otvoru? Kako, kako? Pa su gledali kući standard nešto kažem, ali uvijek gdje se kodine skupa. I u čeli kaže zajedno bile. Tako i one izjedu jedna za drugom naput i opet. I mama jedna druga nešto kaza. Pričaj, pričaj. Ja dozi da dodim u kapiju, njoj vičem, da ste dat nešto kao znači, Junuzem, ovo, tu kad upadneš ku između dvije vatre, ono, samo se izmakne. Ja se odmorim s njima. Aha, prepustiš njima, jel? Samo slušam i pokoju dodam, kad treba. Aha. A kad nas treba negdje da mi idemo, on je nama glavna podrška, viće, žene, pa vi 40 godina, ko vama more sudi, ima da idete, vi ste svoj gosta. Ja, mi smo maloljetne, Boga da. Morate ići, idite, života mi. Mi kad hoćemo na muziku. Moraš malo život ti znati koristiti, nije samo ajde živi da rodiš i... Obaveze onih koji moraš obavljati, neko moraš nešto iza sebe učiniti. On nama kao žene. Muzika. Se, ali kad nam je rekao, nojte sebi po momka, mi smo padale od smijeha. A šta će nam momci za momka? Ljubite kao bi se omir, nojte sebi po momka, mi padamo od smijeha. Viš da su dovoljne jedna drugu. Suada ne pita koje je djevojačko prezime. Kalabić. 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 E onda će mi Inda pita, Mino. Šta je ovim spahićima pa privlače Kalabić? Nešto imao magično. Znači, jer evo, ja sam saznao njihovu tu
vezu i povezivanje i kako je to otpočeo, znači tu su bili puške i pištolje i kašikare. E sad, šta, znači ti si već došla, to je već, što bi rekao, ono, i ohladlo, ono oružje i zakopano. Ovo je 20 i... Prve, ja sam se dao, pitao 21. Šta 21? U stvari... Ne, koliko si godina obrokao? 2001. 2001. 2001. Ona 2001. se udala. Pa zato i kažem, ona nije došla pod prijetnjom oružja. Znači, nego... Pa ne, došla nekako, ono, dragovoljno, krenula. U nas je bila ljubav. Stido, stido. A joj, sad ti to meni kako reče, kod da kod njih nije bila ljuga. A on je ono, po ratu. Vatreno kršte, što bi rekli. To je bilo žešće. U nas je bilo svako, ako mora biti na osilnički. U nas je bilo žešće, u te šiću te ne ima. Ja, i onda ono prijetnja, ja, uvijek, kaže me otac ima pištolj, če imam ja. A kad sam došla, ja se zalijepila ko krpo, ne moram se otkiniti. Gotovo kad treba, jel da je usmjerno na liniju. Čega? Aloha mi, nisam, živjela sam s njime 4 dana, nemam ljubavi nikakve, pa ja znam, tu sam došla, kuta se puca, sve, joj, ja sve razmišljam o toj, ali svoje Kalaviće, gore otvoreno na liniji i totalno s ozrana pucao se. I on odlazi na liniju, a njega je spio. Kad se on meni vratio s liniju, spod oraha sam i... Ja se obje mahala s obje ruke. Kad sam ja njega... Kad je se meni ovdje nešto uvrnilo, kad sam ja njega zgrabao, ma moj si pa Boži, neš više nikad od mene nikud. Znači zajedno na liniju. I tako je i ostalo. Sljedeća ono, sljedeća ona... Mobilno. Smjena je bilo rusak na lijeđima i slada rusak. Bilo su slatkorane, ba ni... Slatke, pa morali smo razgoniti koliko će. Dođe, dole imao 2-3, ajmo naberi. Dok sam ja bio, dok nije mene bilo, mogli ste biti, ajmo sad. Jeste, on je meni mamke odgonio. Znači, bilo probujeva, ja. On je meni mamke odgonio. Pa dobro, dobro. Sve bi mjesto napravio. Shvatio sam ja da on tu nešto već pripremio, dok je bilo je tad kad je orao, kad je bilo pranje ruku, da je tu bilo... On je meni mamke odgonio. Da je bilo šema. Sve šta nešto, on je se toliko guruo da bi mene zgrabio. A ja bila hladna ko led, ali kasnije i ovo sam nešto zagrila. Bježala, bježala, kaže od njega, bježala. A šta, kako Fazlić onda... Mene Fazlić, Kalavić. Spahić, ne, kako Spahić ovaj mađi dođe? Pa što ja znam, sve nekako, bili smo ko družili se. Pa znaš kako ono, rala smo isto zajedno i... Družili još prijateljstvo. Se, družili o, ja napustio radit, ona je priuzao s konjima i sasvačim i tako išao. A, pa prala ruke, nosila o, dnevnicu, ja, pite i to je to. Ona dođe nama, srka viče, evo Keva šta ješ govorim nije u kući, ja živam, hajde bolje ti si iđi do meni koju pitu razvije, ona viče moku. Ona viče njoj, ona će ti pa biti bolje nego u Kalavićima, šta ješ u Kalavićima, ona će ti da svoj materi, on će ti ostavit ćeš ti materi, budi sigurna, možda kratko vrijeme materi. Pa ja, mama ti uspjela umrijeti, prije nešto se udala i tako. Da. Mama umrlaš, pa dosta i to presudilo. Ma ja, nema. Ma je ovdje i toga. Ono lijepo živi, pa. Živim, ne bi mijenjala ni jedne minute. Lijepo živi. Mjesto ili čovjeka? Ni čovjeka, aha, mjesto, aha. Ni mjesto, ni... Ne bi ga dala ni zašto. Nam je mjesto, ono, znaš, između... Tu ste. Brdova, pa smo... Nikako ne mijenjala. Ja, vama je dobro kako god, ja. Ne. Lijepo ona živi, meni je svijetno nije... Ne bih je daleko i zato nikog nije trebao. On je borac, on se bori, on radi, on donosi... On nije nikad agresiju digla, nije nikad išla na posao, nije nikad... To hvali zeta. Ne, ali ono što je kako izašlo se iz rata i onda se on krenuo roti, tako da se uspjeli šta ti je? Malo se oporaviti i tako, sad dijete radi, on radi, najma sina na ženi. Sve pomalo. Pa dobro. Bitna je sloga, nije bitno sve ni rad, ni para. Nije, nije se oporaviti. Ja svojim djecima kažem, djeca, pare su papir, pare ne treba žaliti. Ja moram imati milijun. A bez para ja se ne može živjeti. Ne možeš bez nje živjeti. Da, ona treba moraš biti konstantno vezan za novac, nije to toliko. Ne. Pogotovo na selu, jel tako? Pa, može se ono... Jer ako nema sloge, džaba ti pare, ovdje ona je tamo, ona je ovamo, to se brzo raskopa, da imaš ne znam koliko. Pare nisam. Zdravlje, sloga je... Najbitnija je sloga. Bogast. Ja volim jutarnju kafu popis sa svojom sestrom, bolje nek milijun maraka da bi neko dao. Moj, ona je tu, duza me ja uz nju, mi smo tu. I brat nam je blizom, ali on je malo ko malo dalje dole od nas. Nama je daleko dole otiš na njemu na kafu, čovjek je na terenu, ima sna, nas zna, privata, mislim njoj svaka čast.
Mi moramo njoj doći u svaka doba i dana i noće. Ona je to malo dalje, ali nas dvi smo tu. Ma ja mogu dobiti. Nas dvi smo tu, si... nema, mi druga priča. Malo te ne spavaš u redu, jednu u drugu. Da. Nema, ne spavaš tu. Jeste li imali bolji odnos dok ste bile kao mlađe, evo ono što kaže, prije udaje ili sad kad ste... Pa sve jedno isto. Isto. Pa prije udaje ono dječije. Ja. Pa dječije, pretpostavljam, mlađa, ja, ona je mlađa. Ja, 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 pa, di, pa eto, pretpostavljam, znači teško ste imali teme zajedničke tad ono. Ja, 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 pa nije nikad bilo neki... Ona bila zločava, ljuta, mala, moraš je... Sve ja sam, osa. Moraš je, dragi sad. Čuj to sad. Ona je bila, kad je bila mala, i sad je ona ljuta. A ona meraš ti njoj, ono, noš, onaka nešto zavri, tako ili nikako. On ti si nju morao sve, da joj bude potamo. Drušćeve, ne možeš. Moja bila jednim dijelom i maza. Bila, bila babina maza, zato što nosi babine mame ime. Babo je u nju stvarao sve. Znači, njegova mama Mina i rodila se ta bogova Mina i Mina more čini šta hoće, eto. Mina glavna. Mina, tako i god. Da malo popustilo. Jedinica, moja meštini kad bi zvijezd rekla, on bi se popio menski. Mino, jesu, moram ovako, ovdje su unučad od sestre, ja. Ali njihova djeca, jesu tražili od njih da budeš tetka ili strina? Sve sam. Tetka. No, kako kad, ko me pada na pamet? Sve sam, i tetka i strina, ali većinom tetka. Mislim, rijetke su takve titule, znači da žena ima obje titule kod iste kuće, tako da... Ove smo mi i tetke i strina. Pa za obrnuta, ali nemam, nemam njene djece da pitam. Ja, ovaj, ali ne, tetka smo. Obe smo tetka. Znači, dobro. Tetka zovemo. A ona ima dva sina. Onog starijeg sam više zranila ja nego ona. Znači, ona je se prepustila poslu i bila je ko svekra gore, mora roti sve, ja sam dole. Moja posle rodne kuće. Ona njega donese, viće meni, eto ti ga. Ja. Ti su, znači, brata se odhranila, sestrino dijete se odhranila, svoju djecu, svoje unče. U kom šilku sam djece i desetero odhranila. Zato ona ima dobre živce. Bila s djecu. Aha. Ja sam uvijek djecu odhranila. Ja imam jednu tetku u Srbiji. I ona je imala prvi nesretan brak. Materina, očeva. Očeva. Dobro. Nesretan brak. Janica je morala na posao i ostala je muško dijete. Tu muško dijete moja mama uzme. To sam dijete ja odrala. Eto vidiš. I to je dijete kasnije kad se ona udala uzela i odrala. Tebi se hoće, znači, s tim kroz život, da, kao dadilja, djeca, mnogima. Je i... tako bilo djeca, pravilo. Najstariji djeca. Mora, one mlađe i sve. I dizati, što bi rekli, ja. I hraniti sve. Dok sad... Ide u vrtić, ide u svakako, rješavaju samo da nema djeca jedno s drugim opterećenje. Da. Ono, pomognu, ja. Oni stariji uvijek normalno ja, da, u poruci, ali nije to a ko kad prije. Je rodila prije si morao, ne, stjevo ne stjevo moraš. Ostavi ti ga i ode rad, nema. A kad je drugo dijete rodila muško? I sad on je onaj, treba ga nositi, nadit mu ime, treba ga ići u vakcinista, sve. Zove ti Nježin čovjek mene. Haj, on mene svakakvim imenom zove. Kaže meni, haj rundo vam. Ja tamo, deka trebao to dijete nositi onaj, na vakcinu i trebao ga ići upisati. Pa ne mogu ja dijete vaše upisati, trebate red ime. Pa kao vi ćete njemu nadi ime, nećemo mu mi nadi ime. Ozbiljno. Ovo je pitaj. I ko je nadio ime na kraju? Koji ipak odlučio? Ja ti Junuzu rekao, Junuze, kaže šta, oni se rekli da mi nadimo ime djetu. Kaže on meni, samo mora bi Armin, drugčije ne može. Otko Armin, Junuze? Samo Armin. Aha, dobro, dobro. Ono velkom Ermin, panja. Oni su nadali ono Ermin da povuče kao na curci. Da, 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 da Ermina. Ja. Da. I oni on viče, samo mora biti Armin. Drug čije ne može. Ono, upoznao sam jednog doktora. Zubara. Čovjek tako ljubav za i fin i ono, čerkuzle rekom, neće od malo povući na njega pa da bude. Ja. Pa da, ima, ima nešto. Dobro. I ova imaš šala. Ja. Pa je, povuku. Je povuku. Pa, Boga mi sve sam u petice, mogu bi biti doktor. Mogu biti zubar, jel? I oni meni od toga, ja to djete šadi, spakujem u korpu i sad nježin čovjek, joj, ukola. A on ti mene viče, stara, šta? Ja budem ti ta djete izgubila. Rekao, pa ti će izgubi djete. Ne znam, ja moraš ti to zaboraviti. To sad nešto moderna vremena, oni korpice, oni... Tiš misli da je ceker i ostavit ćeš ga. Odijem ja i upišem to dijete i vakcinišem.
Ja i uz njega i uz to dijete i sve. On njemu zvijezde s nebesatski. Dijete raste, on dijete njega ne zove Ameđa, njega dijete zove Aba. O Bože. I Aba, i Aba, i Aba. Ja sam bila i nona, i mama, i tetka, i sve sam ja bila. Mi smo njega držali ovako. Rodi se naš Junuz, on ljubomoran, ljubomoran na njega što se on rodio. On plače što ja imam drugo dijete. I onda on ono pomalo, ali dom. Pa ja, dok malo. I on i dom danas, on mene, kad me otavit me, tetkačo, gdje si ti meni, tetkačo. I tako skustam pa su sa mnom. Dobri. Znači, to je bogatstvo, jel da je ono zove? Bogatstvo. U djeci, bogatstvo. U unučarima. Ja djecu volim svu. Ja volim djecu. Meni nebitno čije djete, ja djecu volim. Meni samo neki djeci. Znaš kako, života? Bude ono nešto ovaj, kad ti pokvare ili zafrkaju, pomalo ono šteta, ali više to... Ispani drago ti što se... Drago ti, balan šadi. Simpatično kaže ono. No, Junes kad je brosto, moja snaha viče, hej mama, šta se desilo? Ja došla iz šume, išla u šumu. Kada mi ono, šta je snaha desilo? Ma Junes, on je tvoje dobre čaše po lupu. Jel se meni dijete posjeklo kad nije? Ma pusti čaša kraju, sve ne klupo. Pa daj mu još koju, nek se zadovolji. Ne klupo, pusti kraju. Mina je propustila i mi smo joj upali. Joj, Mina, da, donijela sve mi uknu, ode veselje, donijela mi sreću. Ode je sve. Sva kaže što je to u tom bilo. Ja te baš sad ispričam kako je mene šumor našao u šume. No šume. Zašto? Zašto šmu mora? Moraš sabire drva, moraš radit, moraš sve. Mi idemo u šumu, namirimo krave, namirimo sve, idemo u šumu. Idemo sabira drva, ne možeš odakle kupiti, ako kupiš drva, otko ćeš živjeti i moraš djecu školu. Dobro, dobro, rodi djeca. Djeca sitna, rode djeca, ali ne možeš ti tu. Volja da hiljad maraka za drva, a djecu nemo to je, treba nešto ostvariti. Ajmo u šumu stali, nek smo bolesni, idemo mi u šumu. Kao, hajde, mi smo u šumu. Kaže, on vidio ova dobro i uhova suha, treba je oborit, ali pašće je u vodu. On ima radnu cipelu, a ja imam čizmu na nogi. Kaže on meni, ja ću obor, pa haj obor. Obor i on je ovu, tako je ova. Ona gruh u vodu, voda je do koljena. Kao me, ja ću džaba sam oborio. Nisi, kaže, dajte motorku vam. Meni motorku. I ja u vodu isprezujem i ovu. Ugasim pa motorku. A šumar je povišna staju i sve sliku. Ti režiš drva. A ja režim drva. Kad sam ja i ovu iznijela iz vode i natovarila na traktor, šumar je se sklonuo i sklonio. A taj šumar već kod mene stanuje. Oj, može li da. Kad je bilo u brah. Došla ja iću meni, jeste vi danas bili, rekao, što u šumu? Kaže meni, pa jeste šta nasijekli? Ma eto, jasno, ono, na crpaniku. Pa evo nama rekao, vrimo li suhe. Da je suhe, znaš. Kaže meni, draga sutka, šta je? Ja danas ženu nojde u šumi, reže drva ko muško. Ajde, jebi je, ne kreši. Kaže meni, odi vam, šta je? Da li si ovo ti, ajde? Koji ti je Bog rekao da me slikao? Ja sam ovo morao uslikaže, samo da pokažem svojoj ženi, da vidim moja žena šta žena radi. Kako žene radi. Šta žena radi. Ja ću kao ovo izbrisati, ali moram pokazati ženi. Ja sam kao gledu. Pokozor na poslu i šefica. On je i šefici pokozor. Nemoj prijavljiva, ma nije kao sirova i ova. Ma nije sirova, ma kao obrišu toga zamilo, Boga mi šta žena radi. I orežim. Pa tako s mendom ošlo bod hrost u fatlom, a to. Viče on, vidim ja ona u fatlom, otko šta će ne može, rekao, daj sikiru meni. Neće. Kaže on meni, nemoj ti se naprizaj, ti srčani mišići, ne smiju se naprizaj. Ma daj mi sikiru, no. On je sjeo ovako i on gleda, i ja sam sjekla, ne čujem ja ono, da ono nešto, da huči, ko ima blizu mi rije. Kad je hrast upu, kad je se on pošao pribaciva, pa kad je pošao do luđa. Kaže meni, kud bižiš, on ode dom, a ti ode. Rekao, ja mislim, on ide za mnom. Džaka, u životu svašta sam rodila, svašta, ali nisam krala. I neću krasti. Sve, prvo i tu. Neću. Treba provati, evo. Neću, neću krasti. Baka šljivo ukrasti. Razijeću za iskat, ali neću ukrasti. Moguće je neka šljivu brava tuđa. To jesam. I to nema me džabe pitao, jesam. Pa eto onda. Onda se lako nešto. Ide opet. Odem ja.
ništa to mene nije u tuđoj njivi doći sebat kini koju šljivu, jabuku i odo. Ma da. Mene to ne zanima. Neće propast baba. Ako će to odat po šljivu, ali jabuka, to mene ne smeta. To me briga. Stvarno pravi poliča. Ima i oraha u džepu. Ma ne briga. A da ide ovako nešto obijati. Nije se ona je podrška. Pa ja ne znam, rekao je li ima i ona, je li ona sa njom napano? Dok ona stoji. Sve do sune, sve. Sve kure zajedno, samo je tu jedna se oglašava, druga samo čeka. Samo je u Johu nisi išla zajedno. I sve smo mi išli. Išla si jednom i u Johu zajedno. Svo kod mi idemo zajedno. Sve šta mi rodimo. Sva šta mi rodimo, nije me Boga mi stid. To će boli mi rod nego iskat. Molno. E, nek je za iskat. Ako je u pitanju bolest da. I ne može se, i nema ko, uvijek sam poteška za dat i meni su dali. Ma to je druga stvar, mislim da ja sjedim. Ali da ja zdrave dupeta sjedim i uživam u hladovini da i da kažem i da kažem meni treba i da kažem meni treba pomoć, a ma treba ti, evo, i digni dupe i zarodi. Nema tak ništa. Nema. Od svih posla je drva najviše on cipat. Moj uzna barija njoj, ona da se asfalt prođe, reko od ove pomoć sklont. Dok sam ja došao, nje, di ti je ora, kao ušupi, jebo te oči i notao pokazati. Pa kaže, ja sam njeg pocijepala. Gotovo, ne mora. Pa ja njega i uvukla. Ma ti nisi normalna. Pa to je veliki ora, ona je njega već i cijepala. Ovo, jedno 50, oko. Je metar drba, ona je njega začas, klop, klop, klop i sklonila. Motor kaj. On joj izrezao, ona je cijepala. A bože. A drba za zimicu i ja sama pocijepala. Ali ja njih složim, znaš kako. Sve jedno na drugo uredove. Ti kad uješ te ko šibice. Znaš kako kože ga cijepa drva? Okolo, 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 okolo i u sredu dok. Pa ja ne cijepam ono da u sredu udari. Ja to okolo, okolo i do sredu. Ja kad ne mećem u sredu, ja sve kao okolo, okolo, okolo. Čemo, kako bi rekli ono, iz okolo. Ej Bože, kako djeca gleda, ono su naučili na ovo. Ovo, pa tu. Tu je, jel, nima se. Ovo nisu djeca. Sadašnja djeca koja žive uz mobitel i uz kompjuter. One su seoska djeca. Sad reci, ko živi čača, što bi reći. Sad reci, treba ići u šumu. Oni su spremili traktor, sikire, motorke, gorivo, rusa, opšutije, sve pripremili. Voda, čizme na nogama i oni idu. Treba ići kupi sijeno. Oni su traktor izterali, izgurali, sve pripremili. Sve živo rode. A ima li koje da je malo povuk ovako na anu ili? Na non? Ja, po naravi, po... Eno, ona u sredini. U svemu nam je povukla. Ja, nije, dvi se konstantno svađa. Evo, Mejro. Nas dvi se konstantno svađa. A, ima isto, pa zato što ste jeo isti. Mi se svađamo dur. Mi se konstantno svađamo. Najviše na onu i voli. Ali nas dvi jedna bez druge ne može. Jel da? Ali ona voli i djeda više, to bi ona nek voga. A čuj, čuj sad ovo. Djed govori na Anu, ona... Koga najviše voliš koži? Djeda. Eto ti na. Ja pa zjata se znam. Ona voli više djeda nego oca i mater. Pa da. Ona samo voli djeda. Ali ja se ne ljutim. Pa ja nju često izgledam. To su djeca. Pa ako i stana Ana, onda to je. Nema što. To je to. E, ja sam imala mater. Mati je mati. I ja sam se njom uvijek svađala. Ona me nije mogla sud. Ona mene i udarala i svašta. Ona nije mogla sud. Ja kud na vrijem, ja moram prodreti. Jel mi je tako bilo? Ja sam taka bila. Ona mene nije mogla sud. Moraš ti pričati šta govoriš. Ja sam svoje zacrtao. Ja idem kud ja na vrijem. Glavom kroz it kao kaženo. Ubij me, pribij me, ali ja ću to učiniti. Nije mi mogla sud. A oca imam živog. Ja volim im oca. Ona je umrla. Reću i ja. Ali ja oca više volim. A ona voli mati. Pa dobro, tu imaš onu neku malo veću... Otac mi je bio sve. Na nekome, to nije čudo nikako, nemaš ti ovaj... Otac mi je bio sve. On meni neku ljubav pružio da je ono posebno bio za mene i sve. Ali ja volim oca. Ja stvarno volim oca. Ma je ko dječje neka ti nešto obeća ili ispuni kad ti je baš zapelo ko da ti je neku dilotinć ili nešto. On mi je bio podrška. Privogne i tako to ostane. I ostane za života. Šadi, on mi je bio podrška. On mi je bio podrška što god sam zaželila, on bi meni ispunio. Pa da ti nemaš pravi razliku među djecom, to je teško i veliko. Naravno, naravno, naravno.
Da, ja to nisam naravno ni pitao koga ona najviše voli. Ja, to ne pitam. Znači, ne možeš ovaj razdvajati, nego nakon dođe, samo neko sebi napravi malo ono ko bolje mjesto, bude ko ljubazniji i tako tu. A vidiš, to ono smo pričali na početku, poštovanja. Da, ja, a vidiš, imam svekra. Šta ja sve njemu reknim? Nikad se taj čovjek na meni ne ljuti. On je po prirodi takav. On se mu ovaj gleda. I rekne i on meni. I ja se na njeg izgalamim. Za nešto što nije u redu. I on će me opiri kako si gospođa. Nikad, Allaha mi. Ali vjeruj. Nije samo poštenje. Ja njeg volim. Stvarno ga volim. Kao čovjeka, kao roditelja njegov, ja njeg volim. I meni njega u svemu žao. Ja na njega uvijek imam neko sažaljenje. I ja imam prema njemu poštenje. O joj, kako bi on priču ima, on je bio u najmu i... Boga, ja njeg stvarno obožavam. Koje godište? 51. Moje, on je prošlo. Druga generacija, ja, skroz. Drugi nastakva, skloni se. Drugi život. Moje, a ti ljudi su mi, pogotovo koji su imali bilo dosta u porodci, pa teže se preživljavalo, ti smo morali djeceći u... Opstanak, govi opstanak. Ma ja, svugdje. Ali moj svekar kad se sastane s nama tima. Po 14 godina se oženio. A, to vidiš. Ma jo. A danas kad gledaš, djeca. Vidiš da su to djeca. Ne trebaš govor djeca tu se. Naš svekar kad se s nama dvima sastane. Zapitao bi se prolaznik da li je to njima svekar ili je došao neki... Pitaj Boga ko. Mi s njim imamo smije i cirkus. On je među nama ko momak od 20 godina priča viceve še ove znači. Normalno, mora se nekad opustiti. Dakle, možeš samo priča sve ozbiljno i o problemima. Nemaš ti to ništa ispraviš, što je bilo, prošlo. A dalje, kako bude Bog odredi, tako će ako biti. Ako nešto treba normalno ispričati, sjednimo normalno. Mada čovjek sa, sve, dosta sebi sudbinu sam kroji, da. Ali nemaš ti to sve ni posloži da bude ekstra. Nema tu. Ne znam. Kad sve dobro ide, onda vi ću staviti kamjenu patiku ili cipel da žulja. Da te žulja. Pa da se malo patiš. Da sami sebi krojimo sudbinu. Ne bi nam bilo kraja. Prvo osobe krojimo. Da ja sama sebi krojim sudbinu i da ja sebi stvaram neko bogatstvo. Ne bi nam bilo kraja, pa ne bi me niko mogu zaustaviti. I tako svako. Znači ima ono je od ozgo što nam svima kaže granica dosta. Treba ima samo prema sebi granicu, treba ima kad jedneš i piješ, pjevaš, pričaš. Evo ako sam se prinajela, znači boli me stomak. Da. Znači treba ima granicu. Nije. Jer ti s narodom, kad razgovaraš i s djecom i s narodom i sa svakim, normalno treba se našalti, ali kad pričaš ozbiljno, onda normalno ne možeš biti arogantan i uvijek nešto gluposti izvodnja. Zna se u svemu granica, zna se kad je šala, zna se kad je smijek, ne možeš biti baš ono ni odbojan. Ali ja ne mogu biti ozbiljna. Ja se moram. Moramo, jo. Ja moram lijek uzeti. Ništa. Imamo sveće terapije. Terapija. Ja moram otići na muziku, moram ispuha se, izduva se, da bi ja dobila svoju konstantnu infuziju. Jel se i tu ide u tandemu ili... Ma sigurno, rijetko za koja odi, a da ona nije. Ne, ne, aha, ne, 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 nema jedna bez druge. Ja. Ne može stvarno, ili bolesna ili nešto. Mi jedan, ako sam ja bolesna, mi ona ne ide. Ako ona ne može, i ja ne ide. Mi jedna bez druge ne ide. Ništa. Eto onda, moj narode, ja bi da privedem kraju, a vi ako hoćete još šta reći. Mote. Fino, pametno, mudro, šaljivo, veselo, bujrum. Vama hvala što ste nam došli, što možda se kad opet sretnimo, možda se sretnimo. Po drugim ti ja, još ako je pobjedi. U drugim, ali znači, znači zove su, ali i... Ko će onda snositi? Eto, mene pješe u srebrenik. I onda sljedeća stanca parlament. Znači... Ja se vidim u parlamentu. Ja se vidim gor već. Ništa, hvala, hvala. Hvala i vama što ste došli, što ste nas posjetili. Bujrum, u svaka doba i dana i noći. Bujrum. I u prolazu. I snimati, ne snimati. Ne snimati, sve. A možete snimati uvijek, kako god budete snimite. Dobro, ja dobro. Sam uvijek za. Eto, Mino, čuo si. I od mene jedno veliko hvala. Pozdrav. Mina je malo, vidi se on malo da je drugačija. Malo je tiša nego su, a da čini se on. Opusti da,
Aha, ono treba da se... Ma ja, da je došla odmah iz početka. Dok se ona pokuša. Da, radna temperatura da se postigne. Već drugi put će biti toga. Biće ono, dok se ona malo opusti. A znaš što sam saznao, Junuze, dok si otišao po djecu? Da se najviše ti kriv što sam ja danas uvodio. Pa on ti mene podrška u svemu. On viče, vidi ovo, ne mogla si ovo, ne ovako, ne ovako. Pa kad ti meni to tako kaže sve, pa daj ti to mi da ja to i uzmem, da pokupim sve što mi doješ. No. Kaže, on je, kaže, prati, pa de, kaže, mogla si iti, pa mogla si... Probaj svašta. A meni kaže, sve u životu probaj. Nemoj da zaželiš i zašto. Govore, treba... Sve probaj u životu. Života mi. Nikad mi nije rekao nemoj. Nikad. Ja se nosim kod djevojka. On meni kaže, ja hoću tebe da vidim pre sebe lijepu, nije mi potrebno da vidim drugu ženu, bitno mi da vidim tebe. I meni je puno srce kad zviznu za tebom i viču jest dobra. Neće gledat za... I on meni kaže, zalijepim se gleda, ali nemoj mi tako. I ta će za onih, da se... ružni viču, vidi, vuda, ne ima. Ta ćeš, ja. I on bi rekao njemu, i on bi za njega rekli, vidi, hudnjak, šta je? Ali viš kako ja njemu kažem. Gdje se ti meni srijedi, nek reknu, joj, jesi joj dobar čovjek, jesam pukao na njega. On viće, pa dobro si ti, nek ucaj... Ja, pa moram se svidi, pa odo ja onda, jer to je dobro. mi u prolazu na ulici se našalimo s narodom i kad ja ovako neko reknem, kad on nešto pojede obacivati njom, hoćeš da ti ga ostavim da odim, eto ti ga odoje, on meni sve ne da. Ja radim u Hrvatsku, viće, da mi je ić na more. Pa hojde, uvodi, viće kuć djecu, imaš sestru, ostavi i njim. Ljubim. Ja se mašla. Ne stoji. Viče, nećeš čet, pa ostavi u kući, morat će ona njima prijeti. I došlo. Ja sam sad išla u Hrvatsku rodu. Došla bila 20 dana, koliko je bila? Pa se vrati. Mjesec, više je bilo. Pa samo da bila dva mjeseca. Djeca bila sve tu. Mino, sve tebi na teret, jel? Ma nije meni teško. A sigurno je bilo i obrnuti situacija. Uskoči one, da. Ja sam njoj desna ruka, ona meni. Nema lijeve, shvatio sam. Života mi. Da ne znam ti šta desi, ja sam tu. Ja sam prvo tu. Tu smo je blizu, ne možeš li ovaj paži se s nekim koje je kilometrima daleko. Možeš ti se paziti, ali nije tu. Dok on dođe ili ti do njega dođeš, onaj bliži će ti pomoći, razgovoriti, svašta nešto. Znaš kako njezin čovjek kaže? Pa znam ja da ste vi ležale obe, mi jedna dolina gor, znam se podekama da ste ležale. Ona leži tam, ja ovo, mi ste kad deke uvaljale. A on s posla, evo dođe, evo kaže, jesam rabla, čita dan, morala se. Eto, Mino, da te, šta ću ti ja? No, mi je kad ste ljudi na sve godine. Ma javo. Ti gledajte sve, ali mi imamo vremena za sebe, mi se odvojimo. Oduška. Zasučimo, mislim što kako oni starije žene kažu, zasučimo mi se, pa porodimo. Kako sam, skoro sam snimao jedan, kaže, Kevin, kaže da ne zna za sukat rukavić i stukav je, kaže. Ja ne nosim majicu dugi rukava, mene je sramota samo svijeta na zimskom periodu, ja sam ovako idetizim, a čarape nikad ne imam, ja to ne nosim. U meni sve vri gori, ja sam ti od 100 stepeni non stop. Znači, meni je taki sistem života i najsretnija sam kad sam u čistom, u dobrom, uređenom, sređenom i očuno sve otresito. Ako mi nešto radiš, a ne ide, ja vidim da ti to meni meljava, ne melj, ostavi to joj to sebi, četvrno noge, ja ne mogu. Čao se skloni? Skloni se, ne mogu. Ne mogu. Ništa, pošteno, ljudi moji, ja ću reći. Ovo će biti možda i treća priča s vama, znači dok se ovo sve izmontira i mogu reći u ovoj trećoj, evo, za sada završavamo. Znači, hvala vam, evo što ste podijelili mnogo čega i što su naši gledalci uspjeli poslušati, saslušati. Mino, hvala i tebi. Hvala i vama. Evo, začinila, pa vjerovatno treću, znači, toliko imamo materijala, znači. Hvala vam, sada počastite se, goste kamere, pa da ručate. Ino, momci. Sve najbolje. Nema namere, podjegla je. Nema veze. Nema veze, evo. Gas. Do sljedećeg viđenja. Ako bude. Ili pobjede, šta bude prije. Što god da bude, tu smo. Eto ga. Hvala. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine.
komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.